Danas imamo zadovoljstvo da ugostimo predstavnike Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacije u naš novi prostor ovde u renoviranoj zgradi Doma vojske. Veliko nam je zadovoljstvo što je grad opredelio ovaj prostor upravo za proširenje kapaciteta start-up centra u Pirotu. Mi smo sa radom start-up centra krenuli još 2019. godine kada smo uz podršku Kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj otvorili naš start-up centar. Krenuli smo sa nekim skromnim kapacitetima, za nekih 15-ak mladih koji mogu da rade u tom centru i vrlo brzo, posmatrajući kako se sve razvija, videli da će nam prostor biti mali i da će nam trebati proširenje kapaciteta, te smo zajedno sa gradom još tada krenuli da razmišljamo o tome. Eto sada smo dobili nekih 800 kvadrata novog prostora koji, kao što sam i rekla, predstavlja proširenje o naših kapaciteta. Krenuli smo sa useljavanjem prvih stanara, trenutno je ovde 4 kompanije sa preko 30 zaposlenih u okviru njih. Ono što nam je jako značajno da je i Ministarstvo nauke prepoznalo Pirot kao jedno mesto koje može da se uvrsti na mapi inovacione infrastrukture i na njihovu inicijativu jesmo uključeni u jedan projekat Fonda za inovacionu delatnost, projekat podizanje kapaciteta regionalnih inovacionih start-up centara. Ovo jeste za nas jako značajno zato što se kroz ovaj projekat umrežavamo i povezujemo sa većim centrima, integrišemo se u naučno-tehnološke parkove, konkretno mi naučno-tehnološki park Niš. Dobijemo od njih mentorsku podršku koja je jako značajna jer podižemo naše kapacitete za pružanje usluga preduzetnicima, inovatorima i svima onima koji žele da pokrenu neki posao ovde u Pirotu, ali i dobijemo i njihove kapacitete na raspolaganju za sve te mlade ljude koji žele da osnuju ili razvijaju već postojeće biznise. Jako nam je značajno što kroz ovaj projekat dobijemo jednu uređenu sistemsku podršku i svoje aktivnosti možemo da planiramo na godišnjem nivou.